Stan zgrade u ulici Predraga Boškovića 3 u centru Pirota u potpunosti je izgoreo posle požara koji je izbio tokom jučerašnjeg dana. Prema nezvaničnim informacijama, požar u ovom stanu je najpre izbio oko 15 sati, ali je bio manjih razmera i brzo je lokalizovan bez veće štete. Potom su pripadnici sektora za vanredne situacije ugasili požar koji je sinoć oko 22 sata i 30 minuta izbio u ovoj višespratnici u istom stanu. U saopštenju policijske uprave Pirot se navodi da su u gašenju požara učestvovala 4 vozila sa 11 vatrogasaca spasilaca iz vatrogasno-spasilačke jedinice Pirot. Brzom akcijom sprečeno je širenje požara. Stanari su posle dojave o požaru i intervencije vatrogasaca evakuisani, a žrtava nema. Vlasnik stana je prema nezvaničnim informacijama do kojih je došla televizija Pirot zbrinut u opštoj bolnici Pirot. Sinoć negde oko 11 sati čuo sam neku galamu, čuo sam da se nešto dešava u zgradi, u jednom trenutku je nestala struja i onda sam kroz prozor video svetla vatrogasnih kola, pogledao sam i odmah sam došao do vrata, međutim kad sam otvorio vrata, znači to je bio zid od dima. Nije moglo da se uđe i onda sam čuo vatrogasce kako ovo. I ovom prilikom bih hteo da apsolutno, znači, pohvalim vatrogasnu ekipu, pripadnike policije koji su stvarno fantastično reagovali, nema ni jedan povređen stanar, svima su prilikom evakuacije koja je tek bila oko 1 sat jer nije moglo ranije da se izađe, iza svakog od nas je bio vatrogasac koji je pomagao, naročito evo moja majka 85 godina i njoj su pomagali da siđe sa baterijskim lampama, obzirom da nema struje, i isto jedna velika pohvala da već od 5. sprata niže su radila protivpožarna svetla u zgradi, što je isto jedna odgovornost ljudi koji vode ovu zgradu. Istraga o uzrocima požara je u toku, a šteta će biti naknadno procenjena. Šteta je velika, skoro da je do prizemlja probila voda prilikom gašenja, ali se nadam da će uz pomoć i lokalne samouprave i ljudi koji su stvarno sve to odradili kako treba, da se te posledice saniraju i da se to više nikad ne desi. U ovoj višespratnici ima 54 stana. Za sada su stanari zbog intervencija vatrogasaca bez struje. Ekipe EPS-a su na terenu. Grejanje u ovoj zgradi je uredno.